Naši naredni gosti, poštovani gledalci, su profesor srpskog jezika u osnovnoj školi 8. oktobar u Vlasotincu, Jelena Đokić i osnivač fondacije Tijana Jurić, Igor Jurić. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro. Hvala što ste odvojili svoje vreme da biste bili gosti televizije Leskovac. Povod za vaše gostovanje je sinoćnja dodela nagrada dobitnicima na literarnom konkursu Stih za Ogija. Pa evo na samom početku da objasnimo kako je nastao ovaj konkurs i zašto. Stih za Ogija je konkurs koji traje 3 godine i ja neću govoriti o strašnoj tragediji koja je zadesila moju porodicu, blisku porodicu. Negde kako bismo otrgli Ogija od zaborava i svu tu decu koja nisu više sa nama, moja ideja bila prve godine da se organizuje jedan literarni konkurs na kome će učestvovati deca i svojim stvaralaštvom zapravo eto doneti nekakav mali doprinos svemu tome, prosto da taj jedan dan bude obeležen na taj način. Naredne godine, i moram spomenuti, to sam izostavila, meni je prve godine pomogao Tode Nikoletić, dečji pesnik. On je negde sa svojim idejama zapravo i mene dosta mi je pomogao, objasnio neke stvari gde ja nisam bila vična i tako je sve krenulo. Druge godine smo hteli da proširimo i proširili smo u smislu da je mnogo radova pristiglo iz svih krajeva. Te godine smo imali iz Hrvatske jedan rad, pa tako da smo negde i prerasli ono što se kaže lokalno i negde došli do međunarodnog festivala i tada nam je bio gost Igor Jurić. On je održao tribinu u školi u kojoj ja predajem i prosto se negde nametnulo da se taj neki lanac prijateljstva moj sa Todetom, onda sa Igorom, kasnije širio i u toku te školske godine, pa evo sada do ovog trećeg literarnog konkursa, mi smo prosto tako nekako osnažili i ovaj treći literarni konkurs, ja sam evo, zaista ushićena i sa Igorom malo čas dok smo putovali govorila koliko je sreće u meni zbog svega toga što je na taj način predstavljeno, toliko opet ja tu tugu ne mogu da sakrijem, ali održati zapravo u jednom pravom smeru zapravo usmeriti sve to, da deca stvaraju, da nam deca budu bolja, da ne budu na ulici, nego da pišu, da rade, to je ono što je meni najznačajnije. I ove godine se prijavilo dosta učesnika, ja sam sinoć govorila, ja sam zaista presrećena što je oko 160 radova pristiglo, što na moj mail, što na kulturni centar, ali su to zaista radovi koji ne govore, niti su patetični, niti su elegični, već su zaista radovi koji zaslužuju pohvale velikih pisaca. Ja kao prosvetni radnik, eto, nisam imala do sada tu sreću da naiđem na takve radove. Pa kada su emocije pod strekač, onda se... Naravno, mislim, to je prosto, eto, tako nešto što ne može da se ne desi. Gospodine Juriću, koliko su ovakve manifestacije važne za širenje priče koju vi propagirate preko fondacije Tijana Jurića za bezbednost dece pre svega? Pa mnogo su važne. Prvo, ajde, ovo je jedna priča koja se i nadovezuje na jedan segment rada fondacije. Fondacija svake godine u Bajmoku održava jedan festival, Glas Anđela, festival koji je poklonjen, ajde, i našoj deci koja se bave našom tradicionalnom pesmom, koje pevaju našu etno pesmu, i mi smo želeli da na neki način propagiramo tu kulturu, da i slogan sam festivala je kulturom protiv nasilja. Ovo jeste nešto, kako je i Jelena rekla, ovo jeste nešto gde možemo decu da usmeravamo na pravi put, da u stvari ukazujemo na prave vrednosti. U našem društvu, nažalost, ima mnogo toga što nije dobro i deca, nažalost, mogu na mnogo loših stvari da se ugledaju vrlo lako. Upalite jednu televiziju sa nacionalnom frekvencijom i tu možete videti neke ružne stvari. Ovo su neke stvari gde kao društvo moramo da širimo, moramo da utičemo na decu i da im na kraju krajeva zaista ukazujemo da to jeste prava vrednost. Ja moram da kažem, i juče sam to rekao dok sam bio na Bini, da ovaj festival i ova tradicija zaista mora da preraste u nešto veselo. I prva godina
kako i prošle godine je bila zaista jedna jako emotivna priča i teška priča. Bilo je tu mnogo suza i isto kao što i kod nas, kad smo mi ovaj prvi festival organizovali, zaista je to bilo jako emotivno i teško. Međutim, ja više i kad budem u buduće dolazio, neću dozvoliti više da se ovde prolije ni jedna suza. Ovo više ne sme da bude, jeste sećanje na Ogija, isto kao što je to sećanje na Tijanu, i isto kao što je sećanje na Milicu, Anđelinu, Ivanu i svu onu decu koju ja danas pamtim i pamtimo ih po tome što su stradali na ovaj ili onaj način. Ali jednostavno, juče je bilo jedno predivno veče. Ogi je uspeo da okupi mnogo dece koja rade pravu stvar, mnogo roditelja koji su slušali tu decu. Došao je Ršum, Ljubivoj Ršumović, znači Ogi je doveo Ljubivoj Ršumovića u Vlasotince. To je ono što ja radim, to jest to radi Tijana. I zbog toga ne sme više da bude emocije, ne sme više da bude tuge. Emocije mogu, naravno, treba da postoje, ali one prave i vesele emocije, nego jednostavno da prerastemo tu tragediju i da kažemo ide živo dalje i mi moramo da se borimo za drugu decu i moramo da pokazujemo prave vrednosti i to je danas prava vrednost. Tako da, eto, to je samo neki moj utisak od sinoćne večeri, zato što nekako sam se plašio da ne bude kao prošle godine, a velika je razlika, to sam ja rekao upravo Jeleni, ogromna je razlika i to je ono što ja želim da tako se i nastavi, znači i roditelji malog Ogija kada dođu da ne plaču tu, nego da budu zaista sretni, kao što smo mi danas sretni kada gledamo i okupimo svu decu na festivalu koju organizujemo iz cele Srbije, pa dolaze pa pevaju našu tradicionalnu pesmu. Naša Tijana je i upisala etnomuzikologiju, ona je želela to da peva i meni je danas srce puno što danas Tijana peva kroz tu decu. Tako danas neka druga deca pišu pesme umesto Ogija ili Ogi piše kroz njih. Vratit ćemo se još malo na sinoćna dešavanja, ali evo još, gospodine Juriću, da se zadržimo i oko te vaše borbe koja je dovela do izmene zakona, odnosno do Tijaninog zakona. Dokle se stiglo sa vašom inicijativom da se uvede doživotna robija za sve one koji su počinili tako teško krivično delo? Pa doživotna je uvedena u maju ove godine i ja sam zaista zadovoljan što je država prihvatila inicijativu i predlog, zbog toga što zaista tek od 1. decembra počinje da se primenjuje taj novi krivični zakonik. Jako će to biti važno i vidjet će se to kroz naredne godine. Mislim da kao društvo smo zaista dostigli jedan nivo i statistiku koja je strašna i mi moramo nešto da preduzmemo. Naravno, kao fondacija radimo mnogo preventivnih aktivnosti, mi svakodnevno putujemo po školama, mnogo razgovaramo i sa decom i sa roditeljima, ali jednostavno kao društvo moramo jasno da damo do znanja šta će se desiti ljudima koji navode deci, šta će se desiti ako ne daj Bože ubiješ dete. Ti moraš da znaš kada jednom ubiješ dete da više nećeš izaći na ulicu i to jednostavno mora da bude jasno svima i zbog toga je to važno. Ono što danas fondacija radi, želimo sada da se uvede jedan sistem obaveštavanja u slučaju nestale dece, to je ono što je sada nama prioritet. Videli smo i zadnji nestanak malog Petra, ne znam koliko ste upućeni, dečko iz Stare Pazove koji je otet, koliko je bila važna reakcija policije. Mi upravo sada to želimo da podignemo na jedan viši nivo. Mi smo kao porodica takođe bili svesni onoga koliko je važno kada nestane jedno dete i zbog toga je to jedan od prioriteta. Fondacija će, sada smo i u radnoj grupi Ministarstva za rad i socijalnu politiku koja se bavi borbom protiv nasilja nad decom, tu će se zaista, mislim, promeniti neke stvari. Želimo da jedna klinika proradi u Srbiji koja se bavi decom koja su seksualno zlostavljane i koja su žrtve vršnjačkog i porodičnog nasilja. Da vam ne kažem još mnogo projekata, fondacija vodi registar nestalih, Net patrola je jedna platforma gde vi možete danas da prijavite štetan materijal na internetu gde se recimo seksualno zlostavljaju deca. Mi to uklanjamo zajedno sa Interpolom i našom policijom sa tih sajtova. Tako da fondacija ima jako puno aktivnosti. Te izmene zakona, mi smo uspeli dve
dva zakona da promenimo. Jedan je zakon o policiji, to je taj takozvani Tijanin zakon, gde policija danas mora da kreće u brzu potragu za decom, a ovaj drugi je izmjena krivičnog zakonika, zaista veliki uspeh je ono što smo radili za ovih 5 godina, ali mislim da je ovo tek početak i mi nećemo stati. Mi smo sad tek onako u jednom velikom zamahu, imamo mnogo ambicije, imamo mnogo ideja i naravno treba nam pomoć građana, države i treba nam pomoć vas medija da nas podržite u tome. Uz medije je nekako naravno uvek lakše. Nedavno je urađena anketa među građanima Srbije koliko njih je za kaznu, smrtnu kaznu. 58% njih je bilo za smrtnu kaznu. Šta vi mislite o tome? Ja se ne slažem. I bez obzira što se nama i meni lično desila ogromna tragedija, ja nisam za smrtnu kaznu i zaista nekako smatram da nije dobro na smrt uzvraćati smrću. Jer onda idemo u nekom pogrešnom pravcu. Kao hrišćanin takođe ne verujem da niti ja imam pravo da odlučujem o životu druge osobe. Isto kao što čovjek koji je ubio moju Tijanu nije imao pravo da odlučuje o njenoj daljoj budućnosti, njenoj sudbini. Zna se ko može to da odluči, zna se ko treba da odlučuje o tome. I zbog toga je doživotna kazna zatvora zaista mera. Znači, ti moraš da znaš, kad napraviš tako nešto, bit ćeš zauvek odstranjen iz društva. I tu razmišljaj o tome i tu trebaš da budeš, da se opamećuješ, ajde tako da kažem. Sa druge strane, ono što je meni samo i što mi smeta, mislim da ti ljudi u zatvoru treba da imaju ista prava kao i mi građani, koji smo normalni građani, tako ću to nazvati, da moraju da rade da bi sebi obezbedili egzistenciju. Meni samo to smeta. Znači, čovek koji je danas u zatvoru, koji služi kaznu za ubistvo Tijane, on danas neće da radi zato što je to njegovo ljudsko pravo. I ja ne znam sada, evo, vi zamislite vas da vi ne želite da radite ovde i vaši kamermani i svi ovde u studiju, vi ne bi imali šta da jedete. Ja se samo time vodim. Radi, zaradi za sebe, bar da imaš da jedeš, a da ne moram ja i svi vi ovde da plaćate za te ubice. Eto, to je samo nešto što meni smeta. A što se tiče smrtne kazne, treba da utičemo na ljude. Mnogo je nasilja, mi smo prolazili kroz mnoge ratove. Drugo, mi ljudi, mi građani Srbije, nikad nismo bili agresori, nikad nismo bili ubice. Ne treba tako ni da se ponašamo. Znači, to je neko moje mišljenje, treba da utičemo i vi mediji malo da ljudi samo shvate da nije smrt rešenje. Mm-hmm. I to je moja poruka. Malo smo Jelenu zapostavili, evo da se vratimo ponovo na sinoćne dešavanje. Tema je ove godine bila ljubav, nije samo reč. Šta kažu deca u radovima? Šta je za njih ljubav? Pa ljubav nije samo reč. Ja sam negde ovom temom zapravo htjela da postignem da deca pišu o nekim svojim osjećanjima, o delima zapravo. Šta je to za njih delo, a što ih pokreće i što ih motiviše zapravo ljubav? I u svim tim radovima negde su najznačajniji motivi ljubav prema sestri, ljubav prema bratu, ljubav prema porodici. Naravno, ljubavi prema simpatiji. Učenici od 5. do 8. razreda, oni su negde imali i tako najveselije, najrazigranije radove koji su meni bili jako dopadljivi. Jedan učenik, meni je žao što nisam ponela rada ga pročitam, on je pohvaljen iz Bosne i Hercegovine. Evo, ovom prilikom ga pozdravljam ako bude mogao da gleda ovu emisiju. On je napisao pesmu koja je, recimo, pesma koja posveća najviše na pesme Mike Antića. Mm-hmm. I to je ono što je moj utisak negde sve vreme. Što se među tom decom nalazi danas, ako im prosto mi odrasli damo krila, i jedna Desanka, i jedan Mike Antić, i Dobrica Erić, i Ljubivoj Ršumović, i ta deca koja stvaraju takvu poeziju i prozu, su naše blago. Mi njih moramo da sačuvamo. Igor je malo čas rekao da smo mi svedoci nasilja, vršnjačkog nasilja koje se vrlo često dešava. Ja radim u školi i ne mogu reći da to eskalira. Ali vi ćete u medijima pre naći i pre naići na naslovnu stranu u kojoj će čak i da nije u toj meri prikazano predstaviti vršnjačko nasilje u tom smislu, mi treba da se borimo protiv toga. Da. Dobru decu zapostavljamo i stavljamo negde sa strane. Ovo je na neki način i promocija nasilja, promocija loših stvari. Jeste. Čini mi se kroz medije. Mnogo je manje onoga što je dobro, a što se plasira u javnost, od onoga što je loše. A nažalost, mnogo toga se i malo uradi da bi ta deca se negde vratila
u jedan pravi smer. Mislim da je baš upravo Jelena, mislim da baš treba da se propagira dobro. I dobre stvari, naravno, koje se dešavaju u školi. Naravno. Zaista, ako vidite, a Jelena je svedok toga i mi često razgovaramo o tome, da zaista, ja sam upoznao mnogo dece u školi u Vlasotincu, zaista divna deca i ne samo u Vlasotincu, sad sam pomenuo što sam ovde, ali hajde da propagiramo te dobre stvari, šta su deca danas dobro uradila i kada se to bude propagiralo više nego samo da kada se desi neki strašan slučaj vršnjačkog nasilja, onda će deca možda na drugi način posmatrati. Zaista ne optužujem, čak naproti, meni su, ja odmah da kažem, ja se odmah ograđujem, zato što su meni mediji jedan ogroman saveznik za sve ovo što radim, tako da ja jako poštujem svaki medij u Srbiji, ali jednostavno hajde svi zajedno da utičemo i da propagiramo baš te dobre stvari, baš onako kako je sada Jelena rekla, i to je potpuno pravo. Ono što sam htjela još da dodam, a to je jedan rad učenici sa Kosova i Metohije. Mesto se zove Klokotil. Mi verujete da sam ja sad prvi put čula. Mislim, strašno jeste, ali rad je izuzetan. I, nažalost, oni nisu mogli da se organizuju da dođu na dodelu nagrada. Dete je pohvaljeno, ono pisalo je lepu pesmu. Ali, ako neko sa Kosova i neko iz Bosne pošalje rad, na konkurs koji je objavljen, ja sam objavila u medijima, to su lokalni mediji, eto tako, tu se prosto prenese od pesnika do pesnika, da se detetu tema i dete piše. I ako mi ujedinimo decu sa svih strana, znači ako ta deca pišu na jednu istu temu, o ljubavi, o dobroti, o plemenitosti, do godine se nadam da će biti još više takvih radova. I to je ono što je prava stvar, što mi nastavnici zapravo, što treba da nam bude posao, da dobru decu, da su, ne dobro, sad sam se pogrešno izrazila, negde da svu decu svrstamo u jedan pravac koji će biti dobar po njih, da oni sutradan budu dobri roditelji i dobri ljudi. Jer deca su nama pravi pokazatelji kuda treba da krenemo. Ja kažem, lako je dete da naučiš nečemu. Teško je odraslog čoveka koji je već formiran, koji negde ni ne želi da čuje ono što mu kažete. Ali dete se lako preoblikuje, lako ga dovedete u ono stanje u koje biste vi želeli da bude. I sada ako bismo mi pustili da to sve ide svojim tokom, da ne obraćamo pažnju na njih, da ih ne pogledamo kad uđemo u učionicu, da ne vidimo kad su plačljivi, kad su razdražljivi, kad su nesrećni, kad su tužni, to je, dešava se i to, ali to ne treba da bude deo prosvete i prosvetnog, pravog prosvetnog radnika. Dakle, svi zajedno kao društvo moramo da utičemo da se stvari poprave. I ovo je jedan od načina, nadam se da će ovim primjerom, eto, da se povedu i druge moje kolege i da sa nekim možda još značajnijim primjerima i lepšim koji ću ja da usvojim pa da dogodine kroz festival opet promovišem. Kako sačuvati bezbednost dece? Na koji način je uloga roditelja tu sada? Evo, pričali smo o medijima, u društvu, ali kako roditelji, koji znamo da puno rade da bi preživjeli nekada i po dva posla, deca su prepuštena sama sebi, kako ih sačuvati? Potpuno sam svestan i svi smo u stvari svesni da je danas onako borba za egzistenciju prioritet. Ja ću uvek da kažem ono što ja govorim na radionicama koje radim, a to je da sam ja zbog svoje egzistencije otišao i bio u inostranstvu 5 godina misleći da mi je potreban možda neki veći novac i da je zaista taj novac najveći prioritet u životu. Danas veliki broj ljudi u Srbiji zaista smatra, nesvesno, ne kažem sve, potpuno nesvesno smatra da je novac prioritet u životu. Jednostavno se zapostave deca upravo u toj borbi za egzistenciju. A moja je poruka da zaista samo vratimo prioritete na prava mesta. Ništa drugo. Samo prioritet vratiti na prava mesta, jer ako nemaš dete, kao što sam ja izgubio svoje dete, onda mi novac apsolutno nije bitan. I danas mi ne treba više od, ne znam, 10.000 dinara. Ja ću preživeti, ja ću pojesti parče hleba danas i bit će mi dovoljno. A danas da mi date, evo sada, i 100 miliona nečega, bilo čega, eura, dolara, nebitno kakve, ništa mi ne vredi. Zato što sam izgubio dete. I to je moja poruka. Hajde da se vratimo prioritetu. Prioritet je dete. Svaki put, danas kada dođemo kući, onda da zapostavimo sve telefone koje imamo, onda da zapostavimo
sve što nam se pruža na televizijskim kanalima, sve što nam odvlači pažnju, da kažemo, hajde, nemam danas više vremena, ali imam 30 minuta. 30 minuta ću ja posvetiti svom detetu. 30 minuta. Da li je to mnogo? Nije. A mi ni tih 30 minuta ne posvetimo svom detetu. Tako. I u tih 30 minuta kada razgovaramo sa decom, neko će vas pozvati ili će vam neko skrenuti pažnju. Uvek je nešto preče. Uvek je nešto preče. E, kada vratimo prioritet, da to više preče ne bude ništa od samog deteta, bezbednost će biti mnogo bolja. To je ono što ja govorim. Danas kao roditelji, najveći broj, mislim, ja to apsolutno ne kritikujem, nego razgovaram sa decom. Ja ih pitam u školama, recite mi da li ste razgovarali i kad ste zadnji put razgovarali o tome sa kim se vi dopisujete, recimo, na društvenim mrežama. Najveći broj dece kaže, pa mene to moji nikad i ne pitaju, jednostavno. Zašto? Pa zato što roditelji često nisu svesni toga da je u stvari možda i tu problem. Tako. Taj razgovor jeste, koliko god je to ono floskula i sad mi samo treba više. Da, zaista često kažem, propustio sam taj period, mnogo sam pogrešio što nisam više razgovarao sa svojom Tijanom i to je moja greška. I gledam i govorim ljudima, učite se na tuđim greškama. Greške koje mi plaćamo, koje sam ja platio, koje je platila Ogijeva porodica, su jako skupe. I nemojte da ih vi ponavljate, zato što vi imate dobar primer kako možda ne bi trebalo ili kako bi možda moglo bolje. Može bolje i možemo biti bolje društvo ako se više posvetimo deci. I ponavljam još jednom, da ne idem dalje i da ne širim priču, samo vratimo prioritet na svoje mesto. Prioritet ovog društva mora biti dete. I kad nam dete više nije prioritet, onda smo mi u problemu, a sad jesmo u nekom određenom problemu, zaista. Tako je. I evo, samo na kraju da pomenemo šta je Ljubivoje Ršumović poručio deci sinoć. Ja pokušavam da skratim priču, ali eto, reći ću samo ukratko. To ja znam da ti baš ne ide. Da, ne ide mi. Ja to, pošto sam, ajde, prosvetni radnik, pa voli naširoko da objašnjava. Ljubivoje je već u godinama kada i ne posećuje literarne konkurse. Ja, meni je ukazao izuzetnu čast, zaista. Znači, ja sam bila prvo kao dete, kada sam kao dete njega upoznala. Ja moram da kažem i meni je. Znači, ja sam prvi put upoznao Ršuma i to sam juče rekao, izvini, sad moram samo to da kažem, zato što je meni onako on legendaran, moja jedna od životnih želja je bila, eto, upoznao sam mnogo velikih ljudi, Ršuma nisam, tako da i meni si ukazala. Da, to. Ja ga još nisam upoznao. Ja ću sledeći put ako bude došao. Da, bit ćete vam, dragi gost. I onda smo se negde odgovorili, on je meni pitao, kako si ti to jelo zamislila da kažem, pa eto, imate, sad će Igor reći da ti svima kažeš da po 10 minuta mogu da govore kad ti organizuješ nešto. A onda je on meni rekao, pa ja ću, pošto je moja pesma, ja obožavam pesmu Jovi, to je prva pesma koju sam ja naučila, koju je napisao Ljubivoje Ršumović, on kaže, dobro, učinit ću ti to zadovoljstvo, ali evo, ja ću sada da ti recitujem. A tamo ću hteti da podignem atmosferu, da deca pevaju sa mnom, da kažem zdravicu. I zaista izašao onako sa punim veseljem, što je meni bilo izuzetna čast. Jer, kažem, on je opet u godinama kada ne posećuje festivale, kada ne dolazi, i njegov dolazak je meni potvrda da je ovo, znači, da smo na pravom putu i da je ovo nešto što radimo zaista. Ja radim svim srcem i nadam se da su to osetili svi ljudi koji su sinoć bili u publici. Zahvalila bi se još jednom čoveku, ovo je prilika da to učinim, našem predsedniku opštine Vlasotince, gospodinu Zoranu Todoroviću, koji nam je omogućio da to bude u sali kulturnog centra. Verujte mi, tamo je 170 čoveka sedelo, a isti toliki broj nije mogao da dođe do svog mesta. I to je ono što ja kažem, neka bude, neka 10 od njih, neka 15-oro čuje i one lepe reči, i one lepe stihove, i poruke koje smo im slali, bit će to sasvim dovoljno da ovo društvo negde to bude na pravom mestu i na pravom putu. Hvala vam puno što ste bili naši gosti. Hvala vam, Igore, hvala što ste svoju tragediju pretvorili u pobedu i što činite sve ovo za sve nas i za svu našu decu. Hvala još jednom. Hvala vama. Ja ću zaista još jednom da se zahvalim građanima Vlasotinca, građanima Leskovca. Uopšte, Jug ima zaista jednu ogromnu dušu. Ovo je meni, moram da kažem, jedna druga kuća, da mi je neko rekao da će oko čest gost biti na jugu, ne bih verovao, ali vi to znate najbolje. Tako je. Tako da,
velika zahvalnost. Ja samo želim da apelujem, hajde svi da radimo ovako dobre stvari i mi ćemo onda napraviti i bolje društvo i bolju zemlju. Hvala vam još jednom. Hvala vama na pozivu. A vi poštovani gledalci, ostanite zdravi, srećni, nasmejani i evo poslušajte savet Igora Jurića, provedite makar 30 minuta dnevno sa svojom decom, pričajte se njima i naravno sve će biti dobro, nadamo se. Hvala još jednom na pažnji, prijatno.